ой, как у него слика на интернету, ясти, ясти. Pa piletinu, pa mi ono... Svaki kupuješ kija? Pa mi ona pravila kad njima pravi. Svaki kupuješ hranu? Sama. To mi ne. Ja iskušnjena. Ostalo mi je... Ostane mi hrane svaki put, brate, kad ja sama jedem. 2300 imaš. Da, svi jedu zajedno. To nije fora, brate. Pa ne jedu baš svi zajedno. Prošli put... I mislim... Bora je brez Milano mi je Da, nije, matori sam same. Da? Da. Sad sam ja jela ove nedelje sa njima, pošto sam kupila piletinu, pa mi ona... Svaki kupuješ kija? Pa mi ona pravila kad njima pravi. Svaki kupuješ hranu? Sama. To mi ne. Ja iskušnjena. Ostalo mi je... Ostane mi hrane svaki put, brate, kad sama jedem. 2300 imaš. 2300.